rođen otec sin. I guslarska slavna melodija ostala je naša tradicija. I bezbrojni narodni heroji opjevani preko žica tvojih. O šta bi vam pričao i kazivo, vesilio moje gusletane. Vi guslite, ja ću zapivati, da vidimo ko će bolje znati. Ko će bolje rodilo mu polje, a pred kućom bijeli